Poštovane kolega novinari, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za medije Fudbalskog Partizan povodom imenovanja novog šefa stručnog štaba Fudbalskog Partizana, gospodina Savana Miloševića. Naravno, kao i uvek, predstavit ću vam moje današnje sagovornike sa moje desne strane, predsednik FK Partizan, gospodin Milorad Vučinić i naravno gospodin Sava Milošević. Prve uvodne reči daću gospodinu Vučinić. Dobar dan. Poštovani predstavnici medija, ja imam zadovoljstvo da posle jučerašnje sednice Upravnog odbora Fudbalskog Partizan i dogovor sa Savom Miloševićem, koji je prošao sam ugovor i bez ikakvih onako džentlmenskih, bez ikakvih posebnih uslova, preduslova i svega ostalog, da vam predstavim nekoga koga vi i koga svi mi koji se bave bilo kojim sportom, a posebno fudbalom, jako dobro znamo. To je jedna istinska legenda Partizana, prava legenda Partizana, jeli, ali aktivna legenda, mislim, ne više u smislu igranja fudbala, i da ga vam predstavim kao šefa stručnog štaba i kao trenera. Mi smo na osnovu razgovora koje smo vodili sa Savom u poslednjih dana došli do jednog zaključka i punog smo uverenja da igrači Fudbalskog Partizana i da uopšte Fudbalski Partizan ide u prave ruke, da je toliko dug boravak u fudbalu, uz toliko znanja, licencije o kojima ćete vi njega pitati i svi drugi preduslova, zaslužio naše poverenje, a ja hoću da izrazim zadovoljstvo da je on zaista bez ikakvih uslova, bez nekih dodatnih pitanja i drugih i svega drugoga stao čvrsto na stanovište s pouzdanjem da će da odgovori na taj zahtev Partizana, na taj otvorenu mogućnost da vodi Partizan, i mi smo zbog toga veoma srećni. Nakon toga će sada govoriti on. Ja samo hoću da se zahvalim Lazetiću, našem treneru, na radu i da je pokazao da je, što bi se rekao, pravi vojnik Partizana, odan Partizanu, i da mu mi iskazujemo i zahvalnost na ovome što je Partizan vodio u ovom međuprostoru između ostavke prethodnog šefa stručnog štaba i današnjeg stručnog štaba. Dakle, zadovoljstvo mi je da poželim Savi Miloševiću, naravno, veliki uspeh, i da mu poželim sve najbolje. Gospodine Vučeviću, zahvaljujem se gospodinu Miloševiću zvanično, čestitke na imenovanju. Vaši prvi utisci, kako ste se osjećali u trenutku kada je to, što bi se reklo, bilo zvanično gotovo? Pa moram prvo da se zahvalim svim ljudima u klubu na ukazanom poverenju, dobiti priliku da se radi u jednom od najvećih klubova na ovim prostorima, mogu slobodno reći, u Evropi nije lako. Sigurno da su to uvek teške odluke. Ja sam tu negde oko Partizana bio u poslednje vreme u raznim stvarima, u raznim situacijama. Uvek sam bio uz Partizan i moram da kažem da kada sam sa 16 godina došao u ovaj klub, da nikad iz njega nisam ni otišao, niti će se to ikad desiti dok budem živ, tako da jedna stvar je priča o poslu, o kojoj ćemo malo kasnije pričati konkretnije, a ono što je emotivno i ono što je životno, ja sam sudbinski vezan za ovaj klub i to što ću sada biti u prilici da direktno radim za Partizan, za mene sa jedne strane čast i privilegija, sa druge strane isto tako jedna ogromna odgovornost, upravo zbog te ogromne ljubavi koju ja imam za ovaj klub, tako da osjećam se fenomenalno, ali istovremeno znam i sa čime ćemo se suočiti i kakvi problemi su pred nama, ali imam ogromnu, ogromnu energiju, želju i volju da probamo da malo promenimo stvari. Moram vas pitati nešto lično, da li veća trema danas ili kada ste došli u Partizan, veliki broj novinara, rekao bih samo, bilo ovako na veću energiju? Pa ja suštinski nikad nisam imao tremu. Dok sam bio klinac, to je ona bosanska tvrdoglavost, verovatno, a umeđu vremenu sam se ispraksao kada su pitanje odnosi sa medijima, tako da nisam sa te strane imao problem nikada u odnosu sa medijima, pa ni danas, mada moram priznam da nisam odavno prisustvovao konferenciji za štampu sa ovolikim brojem prisutnih medija.
zahvaljujem se takođe njima na ovolikom prisustvu. Hvala gospodine Miloševiću. Vi naravno možete postaviti pitanja, samo vas molim, pošto vas ne vidim od kamera, da se malo izvučete i predstavite se iz koje ste redakcije. Izvolite. Odluka da Partizan vas izabere i da vi pristanete da budete trener Partizana je priliku prilično iznenađujuća zbog onih dešavanja na skupštini kada ste bili protivnik sadašnje uprave. Kako je došlo do tog pomirenja i odluke da pristanete da budete trener? Ja sam u životu i imao i imam političke ljude sa kojima se politički razmimoilazim. Takođe, u profesiji sam imao ljude sa kojima se razmimoilazim u razmišljanjima i imao sam i privatno ljude sa kojima se razmimoilazim u razmišljanjima. I to je valjda nešto, ja sam se borio za demokratiju u ovoj državi, ali mogu slobodno da kažem ovde sada, uvek sam to isticao i na tu činjenicu sam ponosan da nemam neprijatelja. Da to što se u nekim situacijama ne slažem sa nekim ljudima, to ne znači da neke ljude mrzim ili da oni mene mrze. Mislim da je to generalno nešto za što sam se zalagao uvek i da je to nešto što je potrebno u većoj mere ovom narodu. To je odgovor. Izvolite, da li imaš pitanja? Izvolite, Rajko. I pitam vas samo jedno. To su bili mladi, koliko se sjećam, jer bio mislim da nikada ne biste bili mene. Kako je došlo do toga da promenite mišljenje i da pustite savjez i da ukazite da se sjećam. Hvala na lepim željama pre svega. Da, to je istina. Često sam govorio da nikada neću postati trener. Ta priča se promenila od pre 4, možda ne punih 5 godina, od kad sam počeo da radim u UEFA-i, u tehničkoj službi za analizu evropskog futbala, gde sam radio sa najvećim stručnjacima evropskim, kada u pitanju evropsko prvenstvo u Francuskoj, direktno sam analizirao 12 utakmica, takođe veliki broj utakmica u Ligi šampiona i Ligi Evrope, to sam sve radio za UEFA-u. Imate tehnički izveštaj UEFA svake godine koji izlazi, pa to možete i da proverite i vidjet ćete tamo ko je sve radio. Predsjednik te komisije je bio i sada je Alex Ferguson, da ne objašnjavam posebno ko je. I upravo jedan od tih ljudi, i sam Alex Ferguson, ali i većina ljudi iz tehničke grupe, tada su još govorili da bi ja trebao da razmislim o tome da počnem da se usmerim ka tome da budem trener i prva inicijalna kapisla je upravo bila u UEFA i ljudi koji su tamo radili sa mnom, koji su tada već počeli da me nagovaraju da bi to trebalo da radim. Od pre 3 godine ja sam doneo tu odluku i u skladu s tim sam i upisao se na profil licencu u Fudbalskom savezu Srbije i poslednje 2 godine, kao što znate, iako sam bio potpredsednik u savezu, nisam imao direktna zaduženja upravo iz te činjenice što sam hteo da se dobro pripremim za ovo što sledi. A to je trenerski posao. Imao sam razne ponude za druge funkcije, jer su ljudi i dalje me nekako percepirali kao direktora funkciju koju sam obavljao u Savezu pre, ali kao što sam već rekao, uži krug mojih ljudi, saradnika i prijatelja je znao još i zna od pre 2-3 godine da sam se opredelio za ovo i čekao se i pravi moment i da se sklope kockice da krenem da radim suštinski, ali ja sam ovo spremam već dugi niz godina, sada mogu da kažem. Izjavili ste da ulazite u posao sa razumom, a ne sa srcem, zbog toga što ste vi neki vaši prethodnici se vojeli. To je moj objasnio to ovo više. Pa, moj možda minus je taj zanatski deo trenerskog posla, ja to otvoreno priznajem svima, ali sa druge strane, veliki je plus što sam obavljao i neke druge funkcije koje mi omogućavaju sada da zaista realno sagledam sliku. Ja savršeno dobro znam da gde dolazim i sa kojim problemima ću se suočiti. I da, rekao sam već u uvodnom delu da je ovo jako teška situacija i ovo ne želim da govorim kao opravdanje, nikad ih neću tražiti, nikad ih nisam tražio, ali je jako bitno za mene, za moj stručni štab i za sve nas u Partizanu da budemo realni i da realno sagledamo sliku i da priznamo da smo u jako teškoj situaciji i da ono što nas čeka neće biti uopšte lako. A kad to već znate, onda ćete naravno uraditi sve, ja ću uraditi sve da se pripremim na to da će biti mnogo problema, mnogo prepreka, ali zaista verujem da možemo mnogo toga da promenemo, neke stvari relativno brzo, za neke stvari će biti potrebno vreme, to sami znate, ali imamo ogromnu energiju i želju i volju da vratimo Partizan na mesto koje mu pripada. Gospodine Milošević, izvolite, da li ima pitanja? Gospodine
Spomenuli ste saradnike, možete kažete ko su? Da, saradnici moji će biti Milan Đuričić, koji je, verovatno mnogi od vas ga znaju, bio u više navrata trener Prvi Vojvodine, prošle godine bio trener Radničkom iz Niša, čovek koji je, verovatno jedan po meni, od najboljih znalaca fudbalske igre na ovim prostorima i čovek koji je napisao mnoge programe za naše mlađe selekcije, znamo se iz Fudbalskog saveza Srbije, tamo smo sarađivali, bio je šef instruktorske službe, na koga imam ogromno poverenje. Takođe, njegovo iskustvo će biti meni potrebno jako u ovom poslu, s obzirom da je već dugi niz godina profesionalni trener. Nenad Cvetković, takođe profesionalni trener i jedan po meni od najjačih analitičara, ne samo na ovim prostorima, nego i šire. Sa njim sam zajedno i radio ove analize za UEFA, čovek koji je a to ćete se i vi uveriti u narednom periodu, imat ćete prilike da pričate s njim, koji ima jedan studiozan prilaz fudbalskoj igri i bukvalno apsolutno nema tajni kada u pitanju moderan fudbal za njega. Takođe će biti deo stručnog štaba Marko Stojanović, koga verovatno većina vas zna iz A reprezentacije, jer taj posao već tamo obavlja i tamo sarađujemo već 5 godina, vrlo dobro se poznajemo. I moram da priznam da mi je to posebna čast i zadovoljstvo što je prihvatio da radi u Partizanu, jer znam da to ne bi pristao ni na jednom drugom mestu u Srbiji. On je pre svega čovjek naučnik, pa onda sve drugo. Ja sam već razgovarao i sa predsjednikom i sa direktorom kluba oko njegovog daljeg angažmana, ne samo kad u pitanju kondicija i oporavak i alimentacija prvog tima, nego da napravimo jednu malo širu priču kad u pitanju i omladinska škola i teleoptik i da se napravi jedan program koji će biti objedinjen za ceo klub. Sa njim će zajedno imat ćemo podršku Sergeja Ostojića, koji takođe je on najvećih stručnjaka na ovim prostorima, kada je u pitanju fizika, kondicija. Dakle, imamo dva čoveka na usluzi koje zaista mi je čast i zadovoljstvo što su pristali da budu deo Partizana i da nam pomogu. Ostatak stručnog štaba će biti ovih dana jasnije definisan. Neki momci koji su bili u prethodnom stručnom štabu će ostati, o tome ćete biti u narednih par dana konkretnije malo obavešteni. Isto tako sam hteo posebno da se zahvalim i ovom prethodnom stručnom štabu i Žarku Lazetiću, koji je sa kojima sam razgovarao juče ovde u klubu i koji nam je zaista svesrdno pomogao kada je u pitanju veliki broj informacija i kada je u pitanju ekipa, individualno igrači, stanje trenutno ekipe, apsolutno su bili predusretljivi. Kao što je malo pre predsednik rekao, oni su zaista vojnici Partizana i zaista velika zahvalnost i Žarku Lazetića i njegovom stručnom štabu na svemu što su radi, a oni će ostati deo Partizana i u buduće, tako da, eto, toliko. Hvala, gospodine Miloševiću, izvolite. Hvala, Knežević, sportski net. Gospodine Miloševiću, pošto ne znam, ovo je prvi posao, imate li, možete li nam kažete kakav futbol volite, kakav futbol zamišljate da treba da igra vaša ekipa? Mislim, bili ste napadačko i da pretpostavljam da znate ovaj tim, mislim. Da, da. Kao prvo, nema odbrambenih i ofanzivnih i defanzivnih trenera. Ofanzivno orijentisanih, defanzivno. Moderni fudbal zahteva jednak pristup i defanzivnim zadacima u igri i ofanzivnim zadacima u igri. Morate da imate znanje o tome kako da organizujete ekipu defanzivno, kako da je organizujete kada napadate. To je nešto što sam imao prilike napolju da naučim radeći sa najvećim stručnjacima svetskim. Moja pozicija u timu koju sam igrao apsolutno nema veze sa onim što ću ja raditi i sa mojom fudbalskom filozofijom danas. Danas je fudbal u velikoj meri drugačiji od onog koji sam ja igrao i kada bi razmišljao tako, mogao bi da vodim moj Proleter iz Jokovca, koji je u četvrtoj ligi Republike Srpske. Tako da, u startu, da ne bude uopšteno, naravno da okolnosti zahtevaju i određene korekcije kada je u pitanju sama taktika i strategija. Ja sam došao u klub koji je tradicionalno igra ofanzivno i napadački, koji u našoj ligi i da to ne želi mora da igra, zato što većina drugih ekipa Partizanu prepušta posed, tako da mi ćemo silom prilika imati napadački fudbal, ali to sada ne želim da predstavim kao svoj fudbal, zato što
to nije moja zasluga, niti zasluga Partizana u velikoj meri, zato što se sve ekipe povuku pred nama. Mi ćemo nastojati da na datu situaciju i okolnosti u kojima trenutno, trenutno živimo, da reagujemo na pravi način. Odnosno da, kada je već to tako, probamo da organizujemo igru koja će iznenaditi naše protivnike. Da li će ona biti i u kojoj meri napadačka, to je manje bitno. Često ste slušali ljude koji vam govore, možete vi igrati sa tri špica da suštinski igrate defanzivno. Potpuno je nebitno. Sistem igre u kom ćemo igrati je samo osnovna postavka terena koju vi vidite kad počne utakmica. Tokom 90 minuta to se toliko menja. Mislim da su najbolji treneri na osnovu ovog što sam pričao sa ozbiljnim ljudima koji se time bave 20-30 godina na evropskom nivou, najbolji su oni treneri koji su u stanju da iz svoje ekipe izvuku maksimum, iz svakog igrača, kolektivno i individualno. I to je moj zadatak i to ću ja probati da uradim zajedno sa svojim stručnim štabom, da iz ove ekipe ovakve izvučem maksimum njenu u ovom momentu i da individualno iz svakog igrača izvučem maksimum. Koliko, za koliko će to biti rezultatski, to ćemo da vidimo, to niko živi ne može da kaže u ovom momentu, pa nije. Sad čekajte, molim se da vidim da ima nekog drugog. Izvolite. Telegraf, kad smo već kod ekipe, kako ste ocenili trenutni kvalitet ekipe Partizana i šta je to potrebno vama i igračima da biste se pripremili već za dva dana u Pa mogu da pričam samo onako s polja dok sam gledao Partizan sa tribina ili na TV-u, to je jedna slika koju možete da steknete, odnosno deo slike koju možete da steknete. I Partizan, ova ekipa je u velikoj meri u poslednjih godinu dana onako igrala toplo-hladno. U nekim utakmicama evropski na početku sezone to delovalo dosta dobro. U samim derbijima, utakmici koja je ovde najkomplikovanija i najteže, Partizan izgledao čak i odlično u određenim segmentima. Opet, sa druge strane, u dosta situacija se nisu snašli kada su u pitanju protivnici koji objektivno imaju manji kvalitet od Partizana. Tako da te oscilacije u igri govore dosta meni. Ja sad ne mogu sa vama da delim sve stvari, odnosno moju analizu. Do određenog broja informacija sam došao prethodna dva dana razgovarajući sa svim ljudima iz kluba i sa prethodnim stručnim štabom. Realno stanje psihofizičko u ovom momentu ekipe ja ne znam. Ono što je moja pretpostavka i što sam donekle uspeo da prepoznam u celoj ovoj priči jeste da je ekipa psihološki u dosta velikom problemu trenutno, da je to nešto na čemu moramo da insistiramo u ovom periodu, posebno u ovih narednih 7 dana. Imamo to jedan, ja ću ovo reći zato što je činjenica, neka opravdanje. Jedina stvar koja mi je malo problematična u ovom momentu je narednih 7 dana, jer imamo 3 utakmice. Nećemo imati klasičan mikrociklus pripreme ponedeljak, utorak, sreda, nego igramo nedelja, sreda, nedelja, i to nam malo pravi problem upravo zbog toga što nećemo imati vremena i prostora da sad pripremimo ekipu onako kako bi inače hteli. Dakle, morat ćemo neke odluke da donosimo brzo. I pitanje je koliko ćemo toga moći da nametnemo ekipi ovih par dana, a sa druge strane pitanje je i koliko zaista treba da ih opteretimo. Mora da vas podsjetim da smo mi treći ili četvrti stručni štab u ovoj godini, da je broj informacija koje igrači imaju u glavi različit u toku poslednje godine jako veliki. Da ako mi sada dođemo sa dodatnih novih 5 zahteva, to će izazvati konfuziju kod njih. Moramo budemo jako pažljivi u ovih narednih par dana koje informacije ćemo im dati i koje zahteve ćemo staviti pred njih u ovu narodnu utakmicu, da to ne bude previše i da idemo iz utakmice u utakmicu. To je jedino što možemo u ovom momentu i to je neki minus koji u ovom momentu imam ja kao šef stručnog štaba i mi svi u stručnom štabu. Ali sa druge strane, rezultatski taj zaostatak i negde nemamo rezultatski pritisak kada je u pitanju sama titula, pa imamo tu prostora i da se orijentišemo na neke druge stvari, a ne da nam u ovim prvim utakmicama rezultat bude primaran. Mislim da će nam ove 3 utakmice biti dovoljno da steknemo mi iz stručnog štaba jednu realniju sliku apsolutno konkretno kompletnog stanja cele ekipe, pa da na osnovu toga posle 3 utakmice imamo jedan jasniji plan i moja priča prema vama može biti dosta konkretnija i direktnija posle 3 utakmice. Da se nadovežem onda za pitanje za gospodina Vučevića, to znači da Savo nema
naredne tri utakmice, pošto je tek se ona kuda? Ne, Sava je to već rekao, nema. A uopšte, koji su rezultati, kada neki rezultatski ciljevi na treneru? Ne, iz kluba, ja moram da kažem da iz kluba nisu insistirali, bar kada je u pitanju ova sezona na rezultatima, ali nisu ni morali da insistiraju, ja svestan gde sam došao. To što sam rekao da u prvom momentu nije, ponovit ću vam, evo ponovo, nikad neću tražiti opravdanje i sve što pričam, ne govorim da bi imao neki alibi. Došao sam u Partizan i od Partizana se očekuje da pobeđu. I ja, moj karakter i priroda je takva, da ne, sina mog nisam pustio da idem na fudbalu kad imam 8 godina. Moj karakter je pobednički, ali samo pokušavam da realno sagledavam stvari i da napravimo nekakve prioritete izlaska iz krize. I da ne može sve, ja ne donosim čarobni štapić, tih stvari nema u realnom životu, ja ne mogu da dođete, uđete u kuću, upalite, pritisnete taster i upali se svetlo. To ne može u fudbalu. Mora da postoji neka strategija, mora da postoji neki put i neko vreme koje je neophodno da bi se neke stvari sredile. I samo u tom smislu pričam neke poteškoće sa kojim i prosto morate da budete svesni da je fudbal nije nauka. Fudbalu 2 i 2 nisu 4. Fudbalu nema garancija. Fudbalu maksimalno zalaganje 100%, pa nekad i preko toga, i sa time možete da samo povećate svoje šanse sa 50% na 60%, sa 60% na 70%, ali 100% nema. To je nešto što je realno. Izvolite. Ovo sačekajte, vi ćete da vićete. Ima još neko? Ako ne, da sadim se u Gdulak, izvolite. Neće biti ništa. Nije nikad ni bilo. To je jedna mala anegdota u mom životu, to sam već ponavljao, niti sam planirao, niti planiram da se bavim time. To je jedan i moj hobi, nešto što sam voleo mimo fudbala. Mislim da moji afiniteti i sklonosti ka nekim stvarima koje nisu vezane sa fudbal tokom života su mi pomogle da dobijem jednu malo drugačiju dimenziju životnu i širinu, koja je isto tako opet neophodna u fudbalu. Pa i ta anegdota i taj deo kada je u pitanju ta predstava, jedna od stvari koju sam želeo da uradim zato što sam bio veliki i oduvek i biću zaljubljenik u pozorište i drago mi je da sam to uradio. Ali naravno to je samo jedna anegdota. Ja sam u tom poslu apsolutni amater i ovo je u ovom izdanju koje me danas vidite i vezano za fudbal, tu sam jedino i mogu da budem profesionalac. Vladislav Vladić, sportski žurnal, da se malo nadožemo na ovo. Još jedna vaša druga ljubav je pevanje. Znamo da dobro pevate. Ako Partizan ove sezone osvoji kup, ne mora da se brine ko će uzeti mikrofon. Šta biste zapravo za to kupili? Nisam razmišljao o tom. Ali dobro pitanje, razgovarat ćemo ponovo za kup. Evo, gospodine, postoji kolega. Izvolite, samo ne znamo ko ste, ne vidimo da. Branko Pajković, te prva. Izvolite. Kako su prijatelji reagovali na vaš odluku? Pa, dosta dobro. Ja sam imao inače niz razgovora, ne samo sa ljudima iz kluba, nego sa svim praktično fudbalskim radnicima značajnim u Srbiji. I kada sam obavio sve te razgovore, onda sam seo sa svojim najužim krugom prijatelja kući i dobro smo se ispričali oko svega. Pre nego što sam doneo odluku, zaista veliki broj ljudi sa kojima sam razgovarao, mislim da je to nešto što je normalno. Ovo je jedna odluka koju da, ja treba da presečem i donesem, ali jako bitno da kada donosite bitne odluke u životu, to je isto nešto što me naučio život, da razgovarate sa velikim brojem ljudi i da čujete njihovo mišljenje i za i protiv i da realno sagledate situaciju. I posle svega moram da kažem da, posle cele celokupne priče, da sam i tu dobio podršku maksimalnu kada je u pitanju i moj neki uži i širi krug prijatelja i poslednjih par dana od juče praktično broj poruka i po telefonskih poziva koje sam imao se broju stotinama, da ne kažem hiljadama, i uglavnom su to pozitivni, ne uglavnom, svi su apsolutno, od svih apsolutnu podršku imam i to mi jako znači. Za početak jako znači. To mi naravno neće pomoći mnogo ukoliko ne budemo uradili sve ovo o čemu sam malo pre pričao, pogotovo ne sa vama medijima.
znate i sami kakvi ste, ali jako je bitno da u startu bar imam koliki toliki mir da probamo da uradimo ovo sve najbolje kako znamo. Ima li još pitanje, ali da dam reč gospodinu Sugdulaku? Izvolite. Prelazni rok je bliži nego što se čini. Partizan je bez sportskog direktora. Praktično će morati da sastavite i spisak pojačanja i da se pozabavite i tim. Da, pa i moje, ja moram priznam, i moje razmišljanje lično kada je krenula ova priča o Partizanu je bilo da li je sada moment ući u Partizan ili možda čekati neki jun, što bi bilo mnogo prirodnije. Međutim, jedna od najbitnijih stavki za da dođem sada je upravo taj period do juna, jer u ovoj situaciji ću imati dva meseca da realno sagledam situaciju u klubu, u ekipi i da realno procenimo šta je to što imamo, šta je to što nam treba. I ovaj period je jako bitan upravo zbog toga što u slučaju da sam došao u junu, to bi bilo ili kogoda je da došao u junu, imamo i mnogo manje vremena, prostora za manevar i mnogo manje vremena da organizuje ekipu, dovede pojačanje. Ne zaboravite da nije samo dovesti pojačanje, nego morate da ih inkorporirate, a ne smete da promašite. Sada imamo nekih dva meseca gde možemo sve to da uradimo malo temeljnije i da sve to što napravimo kao analizu, da to bude zaista nepogrešivo. Jako je bitno da ljude koje dovedemo da budu oni pravi, jer nemamo prostora posle za mnogo za greške. Tako da, to je jedan od razloga zašto sam prihvatio da sada krenemo u tu priču. I mislim da je to prava odluka, a kažem ponovo, neće biti uopšte lako. Neće biti uopšte lako. Taj rezultatski zaostatak i bodovni u odnosu na naše rivale u ovoj ligi ne znači da treba se odreknemo ove ligi. Znači, moramo i dalje da razmišljamo takmičarski. Živi smo još u kupu, apsolutno imamo najveće ambicije i mi moramo da razmišljamo takmičarski ova dva meseca i moramo da probamo da napravimo najbolji mogući rezultat u svim utakmicama. A istovremeno moramo da se pripremamo za jun, jer je jun treba da predstavlja jedan novi početak i da do tada bude sve posloženo onako kako treba. Koga biste volili danas? Na žrebu. Pričali smo malo i o tom, dotakli smo se toga, apsolutno mi je sve jedno. Apsolutno mi je sve jedno. Ako hoćemo da osvojimo kup, mora da pobedimo i u polufinalu i finalu, drugačije ga nećemo osvojiti. Hvala, izvolite. Godinu i tri meseca, ajde kad sa... Pa do kraja i još godinu dana. Mislim, mada je to... Sa opcijom. Kao što je malo predsednik rekao, nisam se baš nešto opterećivao tim detaljima. Izvolite, da li imaš pitanja? Nemoj.